Predsjednik kluba, predsjednik mjesta zajednice, čovjek koji voli fudbal i kome ova pomoć u svakom slučaju, vama i vašem klubu, dobro dođe. Istina je, znači dobro je kad ima pomoći za bilo koji klub, bez obzira da li gradski ili seoski. Da kažem, zahvalio bi se pre svega Fudbalskom savezu Srbije, normalno i vlastima i Fudbalskom savezu okruga, opštine Pirot ili grada Pirota, kako sad u novom nazivamo našu opštinu gradu. Drago mi je da se neko setio, znači, posle mnogo vremena. Grad je to nekad, pre nekoliko, da kažem, godina davao. Grad je nebojne dao opremu, da. Dao je neku opremu. Dobrodošla je svaka oprema, znači svaka pomoć je dobrodošla. Ja sam malo pre da kažem, svi smo mi igrali futbol i svi znamo koliko je lepo kad dođe nova oprema, jedva čeka futbaler da se obuče, da izađe, da igra. Ovo je velika motivacija. Jest, ima istine, ali bih hteo da kažem nekoliko reći koje su trenutno sigurno aktualne. Znači, došli smo u situaciju, nekad kad sam ja igrao futbol i te generacije starije od mene, jednu opremu smo koristili 10 godina i više, znači čuvali, prali, na bilo koji način sačuvavali da to traje, a sada imamo situaciju da imamo više oprema, ali nekako nam manjkaju igrači, tako da... Upravo sam to htio da vas pitam, šta je problem? Nema jednom, više, jednom klubu, u jednom selu kako je vaš. Došli smo, ponovno ponavljamo situaciju da imamo i opreme, imamo i finansijskih sredstava, imamo novca, ali nemamo igrače, znači sela su nam ostala bez mladih ljudi, stanovništvo je emigriralo, verovatno sve ove ekonomske situacije su doterale do toga da imamo i manje rađanja, da su nam ljudi otišli u veće gradove, ne znam, migracije za poslo, migracije ekonomske, verovatno i sportske, ali verovatno sportske su mnogo manje nego sve ostalo.